Što ako ne budemo zajedno na Openu, Jim? Ne govori to, molim te. Opet razdvojene ne. Cure, krenite prema kafiću jer skoro počinje izvlačenje. Joj, Tamara, htjeli smo pričati s tobom o nečem. Da. Znam da ne možeš raditi iznimke, ali htjeli smo te zamoliti da mi budemo skupa. Ne, cure, pravila su iste za sve. Molim te, Tamara, već imamo garderobu, glazbu, koreografiju, Da, molim sve. te, molim te, molim te. Molim te, molim Neće biti te. kraj svijeta ako ovog puta pjevate odvojeno. To vam je prilika da napravite nešto drugačije. Treba se mijenjati i isprobavati novo. Ajde, dođite. Da. Učini sve što ti kažem. Idemo. Ne toliko. Dođi. One cure od neki dan, kako su zgodne bile. A kako su nas samo gledale, lude su za nama. Da, od kad sam im dao svoj broj nisu prestale slati poruke. Dođi. Tvoj plan ne funkcionira. Ne možemo cure raditi ljubomornima s drugim curama. Druge cure, to je ono što nam treba. Cure naših godina, kao one koje smo upoznali u kafiću. Jim i Jam su mlađe od nas. Pa kome uopće treba mlađa cura? Meni. Jim. Ne mogu i dalje skrivati to što osjećam prema tebi. Jako mi se sviđaš. Želiš li da počnemo sve iz početka? Ajme, ne mogu vjerovati zajedno na Openu. Da smo to isplanirali, ne bi tako ispalo. Ispast će genijalno, super ćemo se zabaviti sigurno. Joj, da. Što ćemo raditi? Ne znam, nešto s hip-hopom, da. Odgovor je da. Molim? Da, imamo hrpu ideja za ovaj Open, ali možemo poslušati i tvoj prijedlog. Ne. Ja sam htio popričati s Jim. Ali ako ste jako zauzete... Ne, ostani. To jest, ako moraš ostati da namjestiš role ili što već radiš kad si tu, samo ostani. Da, ja baš moram namjestiti role, pa vi pričajte. Dobro, Jim, htio sam znati što misliš o onome što sam ti rekao. Da li želiš ili... Izaći s tobom. Da. Da, jako bi voljela izaći s tobom na neko piće. Stvarno? Da. Dobro, onda što kažeš na popodne? Samo da smislim što imam ovo popodne, ništa. Tako da. Okej, onda, ne znam, uskoro. Proba. Ojoj, ne. A da ostavimo za drugi put? Ne brini se, idemo sutra. Meni se neće mijenjati planovi. Niko, naši planovi su tvoji planovi. Ti si u grupi s nama, tako da, zapravo, vidite se danas na probi. Nemoj zaboraviti. Istina. Dobro, onda se vidimo uskoro. Da, odlično. Ćao. Ćao. Ne mogu vjerovati, konačno sam glavni lik u ljubavnoj priči. Napokon, tako sam sretna, stvarno! Joj. Što je sad? Joj, ne znam, toliko dugo već čekam, nikada sad kad sam napokon dočekala osjećam nešto čudno u želucu što mi govori da će ispasti loše. Ali Niko je lud za tobom. Da, znam, ali ja nikad nisam imala dečka, nikad nisam bila na spoju, niti se poljubila. Ne znam što da radim. Opusti se, okej? Sve će ispasti dobro, to je bar lako. Kako je lako, kako da se ponašam, kako da izgledam i što da obučem, ne znam. Jim, ne namjeravaš valjda otkazati spoj nakon svega što ste prošli? Ne, neću ga otkazati, ali trebam puno savjeta. Ti bi mi mogla pomoći? Da, Jim, uvijek sam tu za tebe, nikad te neću ostaviti, okej? Mi smo prijateljice i zato sam ti na raspolaganju. Uostalom, točno znam kako ti pomoći. Ma da. Da.